Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćine. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremiti jednu tursku lisnatu pitu, ali bez stasavanja, jako brzu i jako ukusnu. Zato ostanite sa mnom na kanalu da vidite kako ću ja to pripremiti, pa možda ćete vi pripremiti svoje porodici. Ja ovdje imam oko 800 grama običnog brašna, glatkog tip 400. Imam 100 ml vode, 200 ml mleka, 50 ml ulja, kvasa, praška za pecivo i treba mi jedno jaje, so i šećer. Prvo što ću raditi je da u jednom udubljenju koje ću pripremiti u brašnu staviti jednu kašičicu šećera, dodat ću 50 ml ulja, dodat ću jedno jaje, trideset do 40 grama kvasa, 200 ml mleka, 100 ml vode, jedan prašak za pecivo, i 2 kašičice pune soli. Po potrebi ja ću dodavati još vode ako mi je potrebno. Krenut ću sa zamesom odmah. Možete žicom, možete kašikom, ja ću ovako krenuti rukom, razbite kvasac, jaje normalno i krenite da zamesite jedno testo srednje čvrstine. Lepo umešano testo, nastavit ćete sa mešanjem na malo pobrašnjenoj površini dok se testo normalno više ne lepi na sto, a onda ćete uzeti malo ulje i jednostavno samo malo uvaljati da testo ima svežinu. Pravite ovako dugljast jedan fitilj i onda izdelite testo na manje loptice ili jufkice. Kao što vidite, ja sam testo podelila na 8 parčića i svaki ćete uvaljati i napraviti normalnu jufkicu. Čekat ćete samo par minuta da se testo opusti, ne da stasava, nego da se opusti. Premažite ga malo uljem i pokrite nekom kesom da ne bi uhvatilo koricu. Nakon jedno 10 minuta, pošto je malo testo se odmorilo i odstajalo, uzet ćete oklagijom i razvući ovako ne mnogo velike krugove i stavit ćete ih po strani. Ovako, svaki krug od ovih 8 jufkica premazat ćete puterom ili margarinom i preklopiti drugim krugom. Nakon što ste preklopili, rukama malo razvucite ovako, pri tome ćete napraviti normalno malo veći krug. Tako ponavljajte sve dok ne premažete svih 7 jufkica ili 7 krugova, 8. krug nećemo premazati kad budemo stavili odozgo.
Evo ovako, sve sam premazala, ovo je zadnja osma, okrenut ću testo sa druge strane i onda razvucite oklagijom testo u obliku pravougonika. Ovako, koliko vam testo dozvoljava, toliko ćete razvući. Ja sam u početku napravila grešku, umjesto pogače rekla sam pitu, nećete valjda zameriti. Evo ovako. Evo jednog, vidite tu već počinje margarin ili putar da izlazi i onda ćete prestati sa razvlačenjem. Onda uzmite i celu ovu površinu premažite isto puterom. Kao što vidite, cela kora je premazana. Onda ćete lepo uzeti lagano i uviti u rolat, ali ćete malo povlačiti prema sebi testo. Krajeve ovako uštipajte i zalepite rukom. I pokušajte da malo ovako udaranjem testa razvučete. Zatim uvite kao pitu. Evo ovako. Ovako pripremljeno ostavit ćete jedno 10 minuta u jednom plehu koji je obložen pek papirom da samo malo odstoji, da se testo malo odmori od rada. Nakon jedno 10 minuta, pošto se testo malo odmorilo, stavite samo malo ulje na površinu stola, čisto da se testo ne bi lepilo. Vratite ponovo pogaču na sto, malo je rukom ovako spljoštite, a onda oklagijom razvucite normalno u obliku kruga kao i svaku pogaču, ali rastanjite što više možete. Evo ovako istanjenu pogaču prebacite ponovo u pleh. Ako se slučajno ovako malo odvoji, slobodno je spojite. Još malo rukom pritisnite u samom plehu. A možete i oklagiju, sve jedno, ali oklagija se već lepi. Onda ćete uzeti umućeno žumance, prelite preko pogače i onda četkicom svuda nanesite po celoj površini pogače. Možete rernu već uključiti na 200 do 210 stepeni da se zagreje, jer pogača treba biti ubačena u rernu baš onako kad bude rerna jako topla, baš zagrejana. I ovako, kad smo ovako lepo premazali, onda ćete uzeti viljušku. Okrenite je naopako i krenite ovako od oboda prema sredini da pravite ovako šare. Evo ovako.
Pružit ćemo znači rernu i ubaciti pogaču da se peče. Evo ja sam je završila, ispekla i izvadila iz rerne i vidite kako ona izgleda. Samo pogledajte kako je to hrskavo, valjda se čuje normalno zvuk. A sad ću da polomim da vidite kako izgleda ova pogača i verujte nikada se nećete setiti za drugu pogaču sem za ovako nešto. Pogledajte. Još je vruća, ali se vidi kako to izgleda. Pogledajte. Svaki deo je poseban. Evo, odlomit ću ponovo lepo parče, već. Pogledajte. Vidite kako je to uvijeno. Vidite. Zaista jedna predivna pogača i zaista ukusna i mirisna. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj recept. Prvo što ne čekate, možete znači odmah da radite i da ispečete i da napravite ovako jednu lepu pogaču. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!